Ljudi, danas ću da vam pokažem šta sam sve kupio. Pa da li je moguće da mi se ovo dešava? Ljudi, danas ću da vam pokažem šta sam sve kupio u današnjem šopingu. Bio sam u šopingu, brate, potrošio sam pare, ali ne samo što sam potrošio pare, skuvao sam se, nije mi dobro. Tako da, uglavnom, krećem, odmah lajkujte ovaj video i ovo će biti kao Starbucks isto, kao video, zato što ću da probam hranu iz Starbucksa, ali prvo da vam pokažem šta sam sve kupio, tako da... Sam ja to youtuber, majke ti, ne mogu da verem šta je ovo. Znate šta sam provalio, meni će bukvalno ovaj telefon da se isprazni, imam 6%. Tako da, ako se slučajno negdje iseči, ja kao nastavim, uglavnom, apsolutna katastrofa je danas. Ali da vam pokažem šta sam sve kupio. Ljudi, vidite, znači bio sam u haosu i tu sam kupio najviše stvari, ali nisam bio samo u haosu. Međutim, sve stvari koje sam ja kupio za sebe su u ovoj kesi, tako da krećemo odmah. Ovako. Prva stvar koju sam kupio su, ljudi moji, patike. Ova kutija izgleda kao da je doživjela ne znam ni ja šta, kao što možete vidite. Kutija izgleda apsolutno izdrndano, kao da su ovako bacali 100 puta i meni dali. Ali uglavnom kupio sam Adidas patike i da vam pokažem, znači vidite, ovo je kao papir, vidite Adidas. Mislim, ne znam da li vidite, ali piše kao Adidas. I kao što vidite, kupio sam ove patike. Znači ovo su... Adidas Superstar, ako slučajno neko ne zna, ja zapravo nosim samo ove patike, znači nebitno koja je boja, ali mora da bude Superstar, zato što ovo su jedine patike koje se meni zapravo sviđaju. Koštale su 9000, ovo je junior verzija, mislim da imam etiketu, čekaj. Da, evo, znači imam etiketu, evo, Adidas Superstar Junior, ovo ono, postavio sam na Instagram kako mi stoje, tako da ako želite vidite kako mi stoje Instagram Kings Jovan, ali da, imam bele, imao sam one crne, mislim da ste ih vidjeli 100 puta ako me pratite na Instagramu, ali sad imam i ove i mislim da ću kupiti još, ne, mislim vidio sam još jedne koje su isto crne, ali kao, mislim crne su patike, ali ima kao bele ove štavte, isto izgleda je super. Ali da, kupio sam ove patike, tako da to. Onda, sljedeća stvar koju sam kupio ovdje, ovdje ima čak i iPhone punjač, to nisam kupio, to sam samo stavio ovdje. Zato što mi je sve bilo razbacano po kući, ali nebitno. Sljedeća stvar je, ljudi, džemper. Da, kupio sam džemper leti, ali bukvalno sada imate, ljudi moji, sniženja na zimske stvari, ne znam nija šta, u prodavnicama. Tako da, kupio sam ovo. Znači, ovo mi je kao ono, da imate još jednu majicu i onda stavite ovo preko i... Da, bukvalno. Znate koliko je koštalo? Kunevam se, evo, evo. Koštalo je 500 dinara. 500 dinara? Pa recite mi da ovo nije, ovo je bukvalno ono stil, brate. Znači, super. Tako da kupio sam to. Sada, iskreno ne znam zašto sam kupio ovo, majke vam kažem, a u stvari znam zato što je bilo jeftino, ali ne znam, ovo vjerojatno nikad, mislim možda nekad obučem da vidim kako mi stoji, ali da. Kao što vidite, izgleda ovako, možda ovo dam u stvari mami, ne znam pojma, ali zašto sam kupio ovo, zato što, ej da, kupio sam i ovu majicu, vidite. Uglavnom, kupio sam ovu majicu zato što je koštala samo 200 dinara. 200 dinara. Da li će obući nekad, nemam pojma, možda je obućem sad, ne znam, nebitno. Ali uglavnom, 200 dinara, ej, pa ko ne bi, ko samo ona budala ne bi. Onda sam, ljudi, kupio Pokemon majicu. Ja iskreno obožavam Pokemone, tako da Pokemon majica mora. Ova majica nije bila, mislim, ne znam da li je bila na sniženju, možda jeste, možda jeste. Bila je na sniženju 16%, molim vas, 16%. Tako da platio sam je 1000 dinara, kao što vidite. Iskreno prelepa je ovo ono, tako da imamo Pokemon majicu. E, ovo nisam kupio u Hausu, nego ne znam nija tačno gde, u Terranovi. Kao što vidite, ovo je jakna, koštala je 800 dinara. Rekim, 800 dinara. I ja rekao, brate, za 800 dinara djeću da nađem ovakvu jaknu, tako da vam pokažem kako izgleda. Kao što vidite, izgleda ovako. Znači, kratka je majica kao što vidite ovdje, vidite ovo je kratko. Ali iskreno, mislim da mi dobro stoji, tako da pišite mi u komentarima šta mislite da li mi dobro stoji. Ja ću naravno ovo da skinem, zato što samo trebam da nosim jaknu, već se kuvam. Samo mi još treba jakna, zar ne? Da, ali bukvalno koštala 800 dinara, tako da super, cena, originalna cena, ljudi, pogledajte. Ne znam da li vidite, ali originalna cena je bila 3000, a sad je 800. Ljudi, pa ovo samo budala ne bi uzela, ovo samo budala ne bi uzela. 800 dinara. E, i sada stvar, najskuplja stvar od svih ovih je ovaj Dux jakna.
Kao što vidite, u pitanju je Pokemon, ja ću da je bučem, ali ovo je koštalo ljudi... Prvobitna cena, to jest originalna cena je bila 5000, sad je 3600, 700, izvinjavam se. Znači, na sniženju sam i ovo kupio, a sad ću da vam pokažem kako mi stoji iskreno. Ja sam ovo video na sajtu, ali na sajtu je bilo 5000 i rekao sam, brate, da li uzmem za 5000 ili da čekam. I ja to, našao sam u prodavnici, tako da vam pokažem kako mi stoji, ljudi. Evo, čekajte, evo ga. Evo, kao što vidite, ovako mi stoji, znači imamo ovdje Pokemon, ovdje imamo Pikachu-a i naravno kad se okrenem, vidite, kad se okrenem također imam Pikachu-a sa, to jest na leđima, iskreno, fenomenalno, zar ne? Tako da, iskreno, meni se jako sviđa ova jakna, iskreno mislim da mi dobro stoji, evo kao što vidite, bukvalno, to je to. Tako da, bukvalno ne mogu da verim, ovo sam htjela da kupim, a nikako nisam kupio, ali evo, sad je kod mene. Ali ja mislim da sam vam pokazao sve što se tiče ovih stvari, samo da proverim. Da, bukvalno sam pokazao sve, ostale stvari su mamine, tako da to neću pokazivati, zato što ono nemam pojma, možda neće da pokazujem. Ali uglavnom, nismo završili, imamo Starbucks, tako da usreću da mi se isprazni telefon. Ok, moram na brzaka, telefon će da crkne svake sekunde, tako da, bio sam u Starbucks, ovdje sam kupio ljudi moju hranu koja mi se bukvalno otvorila, tako da super, uglavnom kupio sam cheesecake i cheesecake sa jagodama i kupio sam croissant, pokazat ću vam posle, u ovoj kesi, a u ovoj kesi isto je Starbucks, samo malo u ovoj kesi isto je Starbucks, moram brzo pričati, gasi mi se telefon, kupio sam ljudi moji, kao što vidite, ovu čašu, Starbucks, vidite, ne znam da li vidite, ali ovdje ima kao logo Starbucks, ovo ono, ovdje, ne znam da li ovo može se skine, ovo pozadi, ovo je koštalo 2500, kao što vidite, ispod ovako, moram da je operem, ali da, vidite, ima i ovo, bukvalno prefekt, izgleda baš lepo, tako da kupio sam to i kupio sam još jednu, kao što vidite ovo, ovo će da bude kao za vodu i ovo i ono, tako da pišite mi u komentarima koja vam se više sviđa. Iskreno, mislim da ova je bukvalno super uz outfit, razumijete, ono kao, ovako kao, bukvalno super izgleda, a ova je super za vodu, vidite ovako, ovako se kao zatvara, otvara, vidite ovako, ovako je kao zatvoreno, ovako je otvoreno. Tako da, i ovo je koštalo 2000, tako da, da, i kupio sam male sokove, ali da, oni su pali dole, ali to sam sve popio, tako da to ne treba ni da vam pokazujem, kad bukvalno sam ih popio, bio sam mnogo žedan. Tako da, to je to što sam kupio u Starbucksu, a sada ćemo da probamo hranu iz Starbucksa, zato što, oh my god, samo da vidite kako izgleda. Predobro je, ali prvo moram da nađem gdje ću to da vas stavim, da vi to vidite lepo. Tako da, i da skinemo, brate, nisam skinuo, znojim se sve vreme. E, ljudi, ja sada punim telefon i to sa fake punjačem, vidite ovi kao punjači, ovo ono, ali nebitno. Uglavnom, Starbucks, i sada da vam pokažem kakvu hranu sam kupio, tako da prvo imamo ovo, vidite, ovo je otvoreno, malo mi se otvorilo. Aaaa, sve će da mi, jau, čekajte, evo, uglavnom, kao što vidite, ovo mi se otvorilo, vidite, evo, a gde mi je... Gde mi je, naručio sam dva cheesecake-a, naručio sam ovaj sa jagodom, a gde mi je, druga. Možda je u ovoj kesi, ja sam nam da, what the heck, nema mi druge. Okej, uglavnom, naručio sam ovaj sa jagodama, vidite, naručio sam i običan, ne znam gde je taj, ali sad ćemo da vidimo u drugoj kesi onoj. Tako da, samo da zatvorim ovo. Evo ljudi, kao što vidite, znači, ovo je taj New York cheesecake, i strawberry cheesecake i ovaj ovdje, ali nema, ljudi, nema, bukvalno nema drugog cheesecake-a. Uglavnom, ovdje se nalazi, čekaj, možda ovdje? Ne, ovdje je croissant, ljudi, kao što vidite. What the heck? Naplatili su mi jednu stvar koju nisam ni dobio. Ok, sad sam vas stavio ovdje, znači nema drugog cheesecake-a, bukvalno nema. Ali uglavnom šta ćemo, ok, ja sam malo razočaran, iskreno, skemovan, bukvalno skemovan. Ali uglavnom, evo kao što vidite ovako izgleda ova croissant, vidite. Ovako izgleda, bukvalno je prelepo, vidite, unutra imate cherry paradise, ovo, ano, vidite, tako da, sad ćemo mi to da probamo, mislim da sam ovo već jeo, tako da, okej. To je to.
Malo je ljuto, majke vi. Oh my god. Ušte je ljuto. Nisam očekivao da ću ostati bez cheesecake-a, majke mi, ali nema veze. Oh my god. Uglavnom. Umarila sam se od ovog... Uglavnom. Onda ovdje imamo jedan cheesecake, zato što drugi... Drugog, brate, nema. Evo, vidite, izgleda ovako. Baš sam razočaran, iskreno. Očekivao sam dva, zato što sam platio dva, ne jedan. Sam se umorio od hrane, tako da mislim da neću pojesti sve ovo. Malo sam se razočarao u život, ljudi, trenutno. Ali uglavnom, kao što vidite, izgleda ovako. Tako da evo sad ćemo da malo ovako, mislim ovo je mnogo ukusno, tako da ono, vidite ovako izgleda. Najbolja stvar koju sam ikad probao, tako da ako slučajno idete u Starbucks, kupite cheesecake s jagodom, mnogo je dobar. Ali znate koji je problem, ja ne mogu ovo da završim. Ljudi, to bi bilo to za ovaj video, ako vam se ovaj video svidio, obavezno ga lajkujte, pišite mi u komentarima šta vam se najviše sviđa od ovoga, koja vam je bolja? Plava ili crna? Iskreno ne znam, meni je crna nekako fancy, ali plava je dobra, ali ne znam koja je lepša iskreno. Tako da pišite mi koja je vama lepša, koju bi vi radije koristili. Mnogo je vruće, tako da vidimo se u sljedećem videu. Ćao!